Vaše preosveštenstvo, poštovana, jako da nisam doručkovao, jeli, to ste hteli da kažete. Govorit ću glasnije, ne brinite. Poštovana predsednica Republike Srpske, dragi prijatelji, uvaženi članu predsedništva Bosne i Hercegovine, da znate da sam posebno ponosan što ovde stojim kao predsednik Srbije pred vama, ljudima iz Mrkonjić grada, zahvalan i predsedniku Dodiku, kojem je sinoć otac umro, a ipak je želeo da bude ovde da bi pokazao jedinstvo našeg naroda i ovde pred vama u Mrkonjić gradu. I zahvalan vama, ljudi, koji ste u 9 sati ujutru u ovolikom broju, a čini mi se da sam sanjao, ne bih to mogao da očekujem, došli ne da sačekate mene, zato što sam Aleksandar Vučić, već da sačekate nekoga ko danas predstavlja Srbiju. I za mene ne postoji ništa lepše nego kada vidim koliko volite Srbiju. E, toliko koliko vi volite Srbiju, toliko mi volimo Republiku Srpsku. I to ne krijemo i to ćemo da pokazujemo na svakom mestu i svakoga dana. Nekoliko važnih stvari za vas ovde u Mrkonjiću. Mi smo danas doneli pomoć od, da govorim o vašem novcu, 600.000 maraka za školu mašinsku i gimnaziju. Opremit ćemo najsavremenijim računarima, CNC mašinama, uraditi sve da naša deca, da naših 510 đaka, a posebno sam srećan što ove godine imamo 10 prvačića više nego što je bilo prošle godine. Nadam se da će ih sledeće godine biti još više. Dakle, uložit ćemo, napravit ćemo od te male škole, odnosno te dve škole, u jednom objektu, napravit ćemo da to bude jedan reprezentativan objekat, da možete da vidite kako to izgleda kada Srbija uloži novac i kada se pobrinemo da vaša deca, da naša deca imaju budućnost. Uložili smo i ulagaćemo i pomagati ovde i u putnoj infrastrukturi, razgovarat ćemo sada i sa privrednicima. I kao što sam pre nekoliko meseci sa predsednikom Dodikom obećao u Drvaru da ćemo da otvorimo prvi mali fabrički pogon, mi ćemo zaista danas u Drvaru da otvorimo Jumkovu fabriku za 100 zaposlenih, uglavnom žena. Dobit će prvi posao u Drvaru posle mnogo, mnogo godina, decenija, rekao bih. A mi ćemo se postarati i danas sa privrednicima ovde da razgovaramo, da i njih deo stavimo u naš sistem subvencija, da pomognemo da oni počnu da otvore još više radnih mesta u Mrkonjiću, da bi grad mogao da živi, da bi mogao da se uvećava i da bismo imali više dece u vrtićima i školama u budućnosti. To je ono što će biti naš posao i siguran sam, to nisu stvari koje se dešavaju preko noći, ali sam siguran da u godinama koje dolaze da ćete umeti da vidite i da ćete poštovati rad koji ćemo u to da uložimo. Nekoliko stvari o kojima je Mile govorio. Danas smo gotovo svuda napadnuti kao neko, kao narod koji želi nešto više od onoga što mu pripada. Kao da mi nismo ukorenjeni ovde, kao da nismo ukorenjeni na nekim drugim prostorima, kao da smo se mi doseljavali ovde u nečije tuđe kuće, na nečija tuđa imanja. A ovde su ljudi preživeli najgori pakao 95. godine. Gotovo sve kuće su bile porušene. Čitav grad spržen i spaljen, ali vredni ljudi Mrkonjića obnovili su svoje domove, obnovili svoje ognjišta i nisu želeli da ga napuštaju. Želeli su da čuvaju ono što su im očevi i dedovi ostavili. I kada god kažemo da samo želimo da imamo pravo da pripadamo istom narodu, uvek nam kažu da nekome zbog nečega smetamo, da nešto tražimo što nije naše. Mi možemo da živimo u različitim državama, ali mi smo jedan, isti narod. Mi nismo bratski narodi, mi smo isti srpski narod gde god da živimo. I nema razlike između Srbina u Mrkonjiću i Srbina u Pirotu, Srbina u Banja Luci i Srbina u Beogradu. Istom narodu pripadamo. Istu sudbinu delimo. I mi moramo, i ono što je, o čemu je govorio predsednik Dodik, razumeće poruku i oni na koje se odnosilo.
istoj crkvi pripadamo. I nismo mi Srbi poznati kao veliki vernici, ali naša crkva, to i pred vladikom govorim, nije čuvala samo Hristovo zaveštanje i duhovnost. Naša crkva je uvek čuvala srpski narod, ma gde da je postojala. I danas i naš manastir Krka nam čuva narod i u Kistanju, i u Dobropoljcima, i u Đevrskama, i u Zečevu, i u mnogim selima krajiškim. U drugoj su državi, ali srpski narod opstaje zato što je tamo srpska crkva. I oni koji bi da iskorene srpsku crkvu, a da kažu može da bude bilo koja druga, samo da nije srpska, da je pravoslavna. Naša crkva je srpska crkva. I nemojte da nam iskorenjujete narod. Naš narod se ne stidi svog imena, svog srpskog imena i prezimena. I to je ono što ćemo imati dovoljno snage da sačuvamo na svakom mestu gde Srbi žive. I vi znate da veoma pazim šta govorim. Mile je uvek mnogo oštriji od mene. Veoma pazim šta govorim. Svaku reč merim 10 puta. Nisam slučajno merio kada sam prvi put pre 3 godine na obeležavanju 4. avgusta strašne tragedije koje je pogodila srpski narod, baš tada kada ste i vi ovde u Mrkonjiću stradali, neposredno posle toga, kada sam rekao, merio sam, merio, vodio računa o svemu, rekao sam ništa tuđe ne tražimo, ništa tuđe nećemo, ali smo kroz toliko tragedija mi kao narod prošli, da nikome više nećemo dozvoliti da nas proteruje sa svojih ognjišta. Nema više oluja i nema više traktora u srpskoj budućnosti, već radnih mesta, škola, obnovljenih domova zdravlja, vrtića, punih dece, onih koji gledaju budućnost. I mi nikome i ni protiv koga nemamo ništa da kažemo. Jedino što imamo da kažemo, ljudi, mi vas i volimo i poštujemo. I sve hoćemo zajedno sa svima drugima. Samo nas pustite da budemo svoji na svome. Samo nas pustite da čuvamo svoje ime i prezime i da čuvamo svoju prađedovsku veru i ništa više. A za ekonomski razvoj i za sve drugo što je najvažnije za vaš svakodnevni život, za život vaše dece, postarat ćemo se i pomoći ćemo. Srbija je danas snažnija, Srbija je svakoga dana sve snažnije, ko vi znate, nikada ljudi nisu zadovoljni, ali to možete da vidite i vi koji odlazite i u Beograd i Novi Sad i u svako drugo mesto i golim okom. I Srbija će biti sve snažnija. A Srbija ne bi mogla da bude snažna da nije i vaše podrške i vaše ljubavi. I danas kada su me deca u školi dočekala, kada vas dočekaju isto onako kao što vas dočekuju deca u svakom mestu srpskom, ma gde da se to mesto nalazi, onda se posebno ponosni osjećate. I kao što sam to rekao u Drvaru i posle Mrkonjića odoh u Drvar, da ću se vratiti i vama želim da kažem, doći ću ponovo u Mrkonjić grad da zajednički obiđem ono što smo uradili i da vam kažem još jedan put veliko hvala za ogromnu ljubav prema Srbiji. Živela Srpska, živela Srbija. Sve najbolje želim vama i vašim porodicama i beskrajno vam hvala što ste se u velikom broju po ovom hladnom vremenu jutros okupili u Mrkonjiću. Sve najbolje vam želim.